Dragi prijatelji, večeras ćemo u epizodi Zločina i senke obraditi jedan slučaj koji se desio polovinom 2013. godine. Ali zbog svoje monstruoznosti i svireposti o tom događaju se priča i dan danas. Gotovo da nema čoveka, ne samo u mestu gde je zločin otkriven, nego da nema čoveka u celom tom jagodinskom regionu koji se sa jezom priseća tog događaja i vrlo retko pričaju o njemu. Jer sama pomisao na taj događaj, na tu scenu, izaziva kod mnogih ljudi mučninu. Naime, sve je počelo jedne julske noći, tačnije 14. jula, negde oko 22 časa uveče, kada je jedna žena koja se zove Snežana i živi u jednom šumadijskom selu Ratković i pripada opštini Rekovac, izašla u svoje dvorište da bi obavila neke stvari pre nego što bi otišla na spavanje i šta ja znam šta je sve trebala da skloni. I bacila je pogled ka obližnjoj šumi koja se nalazi nekoliko kilometara od njene kuće, primetila je jednu veću vatru koja je gorela. I rekla je kakva je ono vatra sada uveče koja gori, sigurno nešto sagoreva, jer danas je sigurno neko tamo nešto palio. Sada malo neobična stvar, što posle ta žena opet nije izašla ponovo da obrati pažnju da li se ta vatra širi ili ne, ili je možda ona to i uradila, pa iz tog razloga nije pozvala vatrogasce, ali ne znam otkud ideja njoj da pomisli da je neko nešto u julu mesecu palio u okolini šume, u smislu nekog rastinja ili nekog parloga. Ja koliko znam, to se leti po julskim vrućinama ne radi. Prošla je ta noć, sigurno je ova savesna žena pogledala više puta kroz prozor da li se vatra širi ili ne i zapazila je 100% da se vatra ugasila i nije zvala vatrogasce. I sada jedan domaćin koji je otišao da obiđe svoj zabran tamo u šumi, jer možda je i on prethodne večeri video neki plamen tamo iz pravca njegove šume, pa je pošao da obiđe svoje imanje ili da odseče neko drvo da bi ga doneo kući, primetio je da ipak sa jednog mesta ide dim i da se osjeća neka paljevina u vazduhu. Ali ne ona obična paljevina kao kad gori recimo stablo u šumi ili neka trava, nego je imala neki specifičan miris, zapravo smrad. I ovaj domaćin je krenuo u tom pravcu i ubrzo je došao do mesta gde je primetio da je ta gomila koja se dimila ostatak nekog automobila. I to se sve onako pušilo, znači 9 sati ujutru, vidi se, on prilazi, pogleda onako malo bolje i bez obzira što je bio taj neki dim koji je izlazio sa sve strane, pogledao je i učinilo mu se da na zadnjem sedištu ima ugljenisanih ljudskih tela. Kako je sam rekao, više njih. Uzeo je mobilni telefon i pozvao je policiju u Rekovcu. I prijavio je ono što je video na svom imanju. Ubrzo je policija došla na samo lice mesta, blokirala je ceo taj kraj, pozvala je i policiju iz Jagodine i prijavili su da imaju automobil koji je izgoreo maltene, ostala je samo šasija i da se na zadnjem sedištu nalaze najmanje 2 ljudska tela ugljenisana. I policija je odmah iz Jagodine došla sa forenzičkom ekipom, sa krimi tehnikom, sa inspektorima i sa svim onim što je potrebno da se uradi jedan policijski uviđaj. I uviđaj je i otpočeo. Došli su do zaključka da imaju najverovatnije jedan jako težak slučaj koji će teško rešiti. Automobil je izgoreo do neprepoznatljivosti, imaju 2 ugljenisana tela i policija se našla u čudu. Uviđaj je trajao dosta dugo, ceo dan, došle su tu i mnoge TV ekipe i
novinarske ekipe koje su htele da priđu samom licu mesta kako bi to slikali i kako bi se informisali od policajaca šta se zapravo desilo. Međutim, policija nije davala nikakve izveštaje, rekli su da imaju jako težak slučaj i da će o svemu biti informisani za par dana kada budu imali detaljnije nalaze i saznanja u vezi ovog događaja. I šta se zapravo dešava dalje? Upravo dok je trajao taj uviđaj, jedna zabrinuta supruga došla je u policijsku stanicu u Jagodini i prijavila je da je njen suprug prethodnog dana, negde oko 17 časova, sa svojim drugom, koji je došao iz Švajcarske, otišao za Kragujevac, kako bi se našao tamo sa jednim svojim poznanikom, jer mu taj poznanik duguje novac i njen suprug se nije vratio cele noći, a sada je njegov telefon i nedostupan. I to je baš rekla, negde oko 21 čas telefon je isključen i ne samo njegov telefon, nego i telefon njegovog prijatelja, koji inače živi i radi u Švajcarskoj i došao je sa svojim roditeljima na godišnji odmor. Zapravo, ko su bila lica koja su prijavljena kao nestala? Radi se zapravo o čoveku koji se zvao Aleksandar Nedeljković. On je zapravo i bio suprug ove gospođe koja je prijavila njegov nestanak. Aleksandar Nedeljković, star 29 godina, rođen je 1984. godine u Jagodini i u tom gradu je i odrastao. Završio školu, oženio se i zasnovao porodicu. Sa gospođom koja je upravo prijavila njegov nestanak imao je i jedno dete. Imao je sina. I važio je za veoma savesnog čoveka. Nema šanse da bi on negde otišao, a da se ne javi supruzi. Ona se zato i brinula da se, ne daj Bože, desila neka saobraćajna nesreća i da policajci provere po svim bolnicama od Jagodine do Kragujevca da li se slučajno tamo nalazi povređeni Aleksandar Nedeljković. Inače, njega su svi ljudi iz Jagodine maltene znali kao veoma dobrog i savesnog čoveka, jer je na samoj pijaci u Jagodini držao jedan kiosk za prodaju i popravku mobilnih telefona. Takođe je imao i jednu tezgu ispred tog kioska gde je pijačnim danima prodavao telefone, polovne i nove. I maltene da nije bilo čoveka koji je tu ordinirao pijacom, a zna se da su pijace veoma frekventne, koji nije znao Acu Nedeljkovića. I to svi o njemu su imali samo reči hvale. A drugi momak koji je odjednom nestao, znači zajedno sa Acom Nedeljkovićem, bio je njegov drug Srđan Tomić, 28-godišnji mladić koji je rođen 1985. godine takođe u Jagodini, ali se već maltene od detinjstva, skoro 2 decenije, nalazi sa svojim roditeljima u Švajcarskoj. I on je tamo živeo i radio i upravo nekoliko dana pre svog nestanka on je došao iz Švajcarske kako bi sa svojim roditeljima proveo godišnji odmor u Jagodini. I naravno imali su sa Aleksandrom planove kako da okupe društvo i tako da se druže nekih par nedelja, sve dok se Srđan ne vrati za Švajcarsku. Šta se sada dešava? Policija ima sada prijavu o 2 nestala čoveka. I ni manje ni više, nego imaju sigurno saznanje da su otišli automobilom marke Audi TT za Kragujevac. Upravo automobil koji je pronađen u onoj šumi, sav izgoreo, od koga je ostala samo šasija. Kada su odneli leševe na medicinsku obdukciju, na jednom pronašla ručni zlatni sat i zlatni lanac. I
Kada su pitali gospođu koja je prijavila nestanak svog supruga da li je njen suprug posjedovao zlatni sat i zlatni lanac veće debljine, ona je rekla ne, ali je primetila da njegov drug, znači Srđan, ima na levoj ruci lep ručni sat, ne zna da li je zlatan, ali je baš onako upadljivo lep. Ništa neobično za nekog ko dolazi iz Švajcarske. Kada su pozvali Srđanove roditelje u policijsku stanicu, koji su isto planirali da tog dana prijave nestanak svoga sina, jer nisu mogli da ga dobiju na telefon, oni su odmah prepoznali njegov Patek Filip sat i njegov lanac. Policija je odmah znala, ne sa sigurnošću, ali već 90% su bili sigurni da znaju identitet žrtava koje su pronađene u zapaljenom automobilu. I odmah su naložili da se izvrši DNK analiza. Odmah sutra dan DNK analiza je potvrdila da se radi upravo o Aleksandru Nedeljkoviću i Srđanu Tomiću, čiji je zapravo nestanak prijavljen 15.7., a nestali su u poslepodnevnim časovima 14.7. Operativnim radom policajci su znači došli do saznanja da su ovi mladi ljudi trebali da se nađu u Kragujevcu sa Aleksandrom Krstićem. A ko je zapravo Aleksandar Krstić? Aleksandar Krstić je pripadnik MUP-a Republike Srbije. Zapravo radio je u kraljevačkom odredu žandarmerije. Inače potiče iz jedne ugledne porodice Krstića iz Kragujevca, tamo je i rođen 1980. godine. Oženjen je, nije imao dece, živeo je sa suprugom u kući koju je nasledio od svog oca, koji je isto bio policajac, koji je stekao penziju kao policajac i koji je bio jako poštovan u celom Kragujevcu. Naravno, odmah su odlučili da obave razgovor i sa Aleksandrom Krstićem. Otišli su do Kragujevca, pronašli su Aleksandra Krstića u svojoj kući. To je bio 17. jul već i policija je privela Aleksandra Krstića na informativni razgovor i odmah su došli do saznanja da je on zapravo umešan u nestanak, a najverovatnije i u nasilnu smrt već navedenih Aleksandra Nedeljkovića i Srđana Tomića. Aleksandar Krstić, koga ću ja sada zvati žandarm, pošto imamo već sada dva Aleksandra, žandarm je odmah u policijskoj stanici priznao da ima veze sa nestankom traženih ljudi iz Jagodine. I ne samo da je priznao da ima veze sa nestankom, nego je objasnio i način kako su oni nestali i šta se zapravo sa njima desilo. I rekao je da on Aleksandra Nedeljkovića zna već godinu dana, da je od njega više puta pozajmljivao izvesne količine novca, kako je sam rekao negde oko 5.000 eura ukupno, i da mu je isti novac bio potreban kako bi sa svojom suprugom Ivanom R. obavio vantelesnu oplodnju, jer nije mogla da ostane u drugom stanju. Sada, već u tom periodu, država daje besplatne programe za mlade bračne parove koji ne mogu na prirodan način da dođu do začeća svog potomstva. I šta se sada dešava? Ja ne znam da li je žandarm sa svojom suprugom Ivanom R. tražio od države neku pomoć, to nisam siguran, ali sam siguran da je od Aleksandra, koji drži u Jagodini mobilne telefone, tražio nekoliko puta novčanu pozajmicu, konto te veštačke oplodnje. Da li je i istina koju je žandarm naveo prilikom davanja te izjave, a to je da je Aleksandar iz Jagodine njemu sada nakačio i neke zelenaške kamate i da je dug otišao ko zna koliko i da ovaj nije mogao njemu da vrati novac, i onda je došao na ideju da ga pozove za Kragujevac i da mu kaže kako će mu
vratiti dug tako što će mu dati jedan automobil, jer već se po gradu pričalo, po Kragujevcu, a i u Jagodini se pričalo da Aca žandarm se bavi i trgovinom automobilima. E sada, ako se on bavi takvom vrstom trgovine, pored žandarskog posla, ne znam zašto nije imao para. Iz kog razloga je on radio, pored posla koji radi u žandarmeriji, iz kog razloga je radio preprodaju automobila, jer kako su pričali ljudi koji ga znaju iz žandarmerije, a iz komšiluka, on imao dobre veze na Kosovu. I da je preko Kosovara, da li Srba sa severa Kosova ili možda Albanaca, radio trgovinu automobilima. I da se u zadnje vreme ponašao jako bahato i da je živeo na visokoj nozi. Vozio je on po gradu neke džipove, a na kraju krajeva, kada se sve ovo dešava, on je imao džip koji je tada procenjen na nekoliko desetina hiljada eura. I sada ja ne vidim zašto je sada frka oko nekih 5.000 eura. Zašto nije prodao taj džip za upola cene i da je izvršio tu veštačku oplodnju. Ne vidim zašto je sada išao kod Ace u Jagodinu da bi od njega uzimao po par hiljada eura, osim ako nije imao plan u krajičku svog poremećenog mozga da on taj novac ne treba da vrati. Nego to će ispasti onako jedan žandarmski reket i nikom ništa. A što se tiče konkretno ovog Krstića, on je kao pripadnik žandarmerije za naše pojmove imao veliku platu. Jer da budem sada precizan, neću da spominjem cifru, ali obični pripadnik žandarmerije ima veću platu od jednog, recimo, hirurga. I onda vam je sve jasno. Šta se dešava sa ovim Aleksandrom Krstićem? I ta njegova plata koja je znala sa dnevnicama da izađe, bogami, i do 200.000 dinara, bila mu je mala u tom periodu i on je odlučio, eto, da pozajmi 5.000 eura. Sa namerom da mu nikad ne vrati. E sada, da li se ovaj prepošteni čovek toliko osjećao hrabrim ili je po žandarmovoj proceni uradio nešto što se ne prašta, a to je, pozvao ga je telefonom i pitao ga je: prijatelju, kada misliš da mi vratiš novac? To što ga je pitao kada misliš da mi vratiš novac, time je nesrećni Aleksandar Nedeljković sebi potpisao presudu. Naravno, žandarm mu je rekao: ovih dana dajem neka dežurstva, kad to završim, javit ću ti se kada da dođeš po novac. I nazvao ga je 14. jula oko 14 časova i rekao mu je: Aco, dođi do Kragujevca, naći ćemo se u kafeu Plaza, ali nemam keš da ti dam, otići ćemo do jednog susednog mesta, imam dobar automobil, Audi TT, i tako ćemo da prebijemo taj dug. Sada, da li malo više vredi ili manje, otprilike to će biti ta priča. I Aca mu je rekao: dobro, ako ga procenimo da mnogo više vredi, ja ću ti to doplatiti. Ako nemam odmah da ti dam lovu, ja ću ti to platiti u ratama. Nema problema, imenjače, dođi ti u dogovoreno vreme i sve ćemo rešiti kao ljudi. I sada Aca priča sa svojim drugom koji je došao iz Švajcarske, odnosno sa Srđanom. Kaže: Srki Burazeru, treba da idem do Kragujevca, da uzmem neki auto koji mi vraća moj imenjak Aca žandarm na osnovu nekog duga, ali imam problem. Ako idem svojim kolima, kako ću sada da dovezem i taj auto? Ajde da ja povedem i tebe sa mnom, pa ti da vratiš moj auto. Aha, onda Srđan kaže: ajdemo ovako, ajde ja tebe odvezem do Kragujevca mojim automobilom, a ti posle se vratiš svojim budućim automobilom. I ovaj kaže: pa mislim, to je i najbolja varijanta, nećeš verovati, upravo idem u Kragujevac po isti automobil kao što je tvoj. Čovek koji treba da mi vrati dug od 5.000 eura daje mi automobil marke Audi TT. Tako da se vraćamo sa 2 tetejca. Popili su po piće za zdravlje i u 17 časova krenuli put Kragujevca. I stigli su
u kafe Plaza. Po njihovom ulasku u kafe, Aca je bio malo iznenađen zašto je sada njegov imenjak poveo i druga. A inače, Aca je već sedeo sa svojim drugom, koga ćemo mi sada u ovoj priči zvati Daba. I rekao je, dobro Acika, mislim, nisam očekivao da dolaziš i sa društvom. Kaže, ovaj imenjače, pa ne vidim u čemu je problem. Kako da vratim taj automobil, mislim, jedino ako si ti imao nameru da ga dovezeš za Jagodinu, ali ne vidim što sam onda ja uopšte dolazio. I on kaže, da, u pravu si. I kaže, ima jedan problem, moramo da odemo tu do jednog obližnjeg mesta, kada popijemo piće, kako bi uzeli automobil. Čeka nas tamo u dvorištu mog prijatelja. I kada su popili piće, žandarm je rekao, dobro, idemo sada vašim kolima, vi ćete nas vratiti do Kragujevca, ostavljate nas isto ovde ispred ovog kafića, popijemo ovde još po jedno piće i vi onda nastavite sa Božjom srećom put Jagodine. I krenuli su upravo tako kako su se i dogovorili. Najverovatnije da su se morali malo izgužvati u tom autu TT, jer svi znamo da je on onako sportski i nije baš nešto komforan. I krenuli su put sela Zakute, koje se nalazi na teritoriji opštine Kraljevo. Aleksandru iz Jagodine to nije ništa bilo čudno, zato što je znao da njegov imenjak žandarm radi u Kraljevu. I posle malo više od pola sata oni su i stigli do sela Zakuta. Međutim, nisu otišli u selo, nego do jednog obližnjeg šumarka. To je malo bilo čudno sada Srđanu koji je vozio, a bogami i Aci iz Jagodine. Međutim, kada su došli tamo, nisu ni imali vremena da pitaju zašto se tu nalazi, jer žandarm je iz svoje torbice izvadio pištolj i ispalio im je po 3 metka u potiljak. I kako sada priča Daba, on je samo čuo prasak i osetio je veliku količinu krvi koja je pala po njemu. Kao u petparačkim pričama, kada ono Travolta ubije onog momka, mislim krv leti po celom automobilu. Ko je gledao taj film, zna o čemu pričam. I kako kaže Daba, bio je sav u šoku, čak je počeo i da vrišti. I navodno je tada žandarm okrenuo pištolj ka njemu i rekao je, ne zaboravi magarče da imam još 2 metka, sad ću da ti ih sasujem u čelo, ako se ne učutiš. Rekao mu je da se pripremi da izađu iz automobila. Izašli su malo teže, jer svi znamo da taj automobil ima 2 vrata i bilo je tu sigurno dosta muka dok su sada oni ove mrtve momke prebacili pozadi. Da li su ih oni pokrili nečim odmah, ja to ne znam. On sa svojim prijateljem Dabom Daba seda na mesto suvozača, a žandarm sede na mesto vozača. I gle vrhunskog ludila, kreću put Kragujevca, koji je odatle udaljen skoro 30 km. Najverovatnije da žandarm računa, ako ga negde usput zaustavi policijska patrola, da pre nego što baci policajac pogled unutra i vidi šta se dešava, ovaj će da izbaci ono službenu i ono putuj kolega, srećan ti put. Pre ulaska u sam grad, on zove svoju suprugu Ivanu R. i kaže, Ivana, uzmi moj džip, dovezi ga na to i to mesto, idemo za Jagodinu, ali pre toga iz garaže pokupi šatorsko krilo i kanister sa 10 litara benzina. Stavi to u gepek i čekaj me tamo kod Krsta. To je inače jedno mesto u Kragujevcu. Pri samom izlasku ili ulasku, zavisi odakle nailazite. Ivana je to i uradila, sačekala je tu svog supruga i krenuli su put Jagodine. Oni su krenuli znači tim putem koji ide preko Rekovca i pre nego što su ušli u Rekovac, oni su svratili u jednu šumicu koju je sigurno Aca žandarm znao iz nekih priča od ranije, da li je tu vodio ljubav ili ko zna šta, neka trgovina, ali dobro je znao kod kog proplanka tačno idu. I sada je Ivana prešla da vozi pozadi, Audi TT ide ispred,
A sve vreme do dolaska do tog mesta Ivana je išla nekih 500 metara ispred Audija. Svi kažu, ona je navodno išla ispred kako bi signalizirala da li ima policije ili nema. Ali koliko znam, njih nije zaustavila ni jedna policijska patrola. Bar bi neko to rekao, da li Ivana R. ili Daba, neko bi rekao, ali očigledno policije nigde nije bilo. I oni su došli do ove šumice, tu je sada našao Aca žandarm jedno baš onako prikladno mesto za ono što je planirao. Izašli su iz Audija, polili su svih onih 10 litara po onom šatorskom krilu, računajući da je to dovoljno da se sve to natopi, čak je ostavio i otvorene prozore, zatvorio je vrata i podigao je i krov, kako bi bilo što više vazduha, da bi požar goreo, jer može da se desi u nedostatku kiseonika, ako je sve u zatvorenom prostoru, da se vatra ugasi. Na sve je računao Aca. Onda je bacio šibicu, došlo je do požara i to se sve dešavalo negde oko 22 sata uveče. Sutradan ujutru policija je po pozivu čoveka koji je došao da seče drva izašla na samo lice mesta i ustanovila je o čemu se radi. Sada su imali sve i priznanje su imali od Aleksandra žandarma. On je rekao da je izvršio ubistvo očevim pištoljem, kako bi izbegao opasnost ako dođe do veštačenja njegovog službenog pištolja, kao valjda niko se neće setiti da izveštači pištolj njegovog oca. Čovek koji je stekao pištolj za častan rad u policiji, njegov sin je sada na najgori mogući način uprljao nevinom krvlju. Čitava nacija je bila u šoku. Jer kada se ovo objavilo prvi put, ja se sećam, ljudi su to komentarisali da je to najverovatnije obračun narkomafije ili automafije. Međutim, kada se saznalo da se radi o poštenim ljudima koji su žrtve, išli su, znači, u drugom smeru nagađanja, ali policija je sada imala sve 1/1 i otpočelo je suđenje. Suđenje je trajalo skoro 2 godine. Sredinom 2015. godine Viši sud u Kraljevu, znači nadležni sud po mestu izvršenja krivičnog dela, doneo je i presude. Aleksandar Krstić, policajac, pripadnik MUP-a, odnosno žandarmerije, osuđen je na maksimalnu kaznu od 40 godina. Toliko je tužilaštvo i tražilo. Daba, njegov saučesnik u izvršenju krivičnog dela, osuđen je prvo na 8 godina, a u ponovljenom postupku na apelaciji osuđen je na 9 godina zatvora zbog saučesništva u izvršenju ovog krivičnog dela. Mada je tužilaštvo za njega tražilo 30 godina. Njegova supruga Ivana R. osuđena je na 2,5 godine zatvora zbog pomaganja otklanjanja tragova izvršenja krivičnog dela. Mada je tužilaštvo za nju tražilo najmanje 10 godina zatvora. Sud je obrazložio zašto je dao ove presude. Komentar za visinu kazne koja je izrečena žandarmu je apsolutno nepotreban, jer je to najveća vremenska kazna koja je u tom trenutku postojala u zemlji Srbiji, znači veću nije ni mogao da dobije. Što se tiče ovo dvoje saučesnika, to ne bih ni da komentarišem, jer je sudija obrazložio da je to ispravna priča i da je jedino takva presuda mogla da se izrekne u tom trenutku za ovo dvoje saučesnika. Naravno, porodice žrtava se nisu složile sa odlukom suda, one su se žalile, rekle su da su presude za saučesnike sramne i da je u najgoru ruku trebao saučesnik da dobije onoliko koliko je tražilo tužilaštvo, odnosno 30 godina zatvora, a da supruga Ivana R. je trebala da dobije takođe najmanje 20 godina zatvora. Međutim, merodavno je ono što kaže sud. Ovo dvoje ljudi su sada slobodni. Ivana R. je
slobodna već odavno, izdržala je svoju kaznu zatvora od 2,5 godine, a takođe i Daba, saučesnik, on je već 2 godine slobodni građanin, izdržao je svoju kaznu i ja ne bih puno sada da komentarišem da li su oni od početka znali da će Aleksandar Žandarm da izvrši ovo krivično delo ubistva ili ne, ali prilikom suđenja Daba je rekao da je on lično čuo od Aleksandra Krstića da je njemu rekao isto u kafeu Plaza da će dovesti jedno lice iz Jagodine kako bi ga ubio. Znači 3 dana pre izvršenja ovog krivičnog dela. Mislim da je Daba dobio malu vremensku kaznu jer je trebao ovaj slučaj da prijavi. Možda ne bi došlo do toga, međutim, kako on kaže, on to nije smeo da uradi jer je prosto siguran da bi ga Aleksandar ubio zbog izdaje, odnosno zbog cinkarenja. Rekao je, on bi zbog toga bio izbačen iz službe, dobio bi zbog pretnje 2-3 godine zatvora i posle toga on bi me ubio. I ja sam morao da ćutim. Ako država hitno ne preduzme da sprovede unutrašnje kontrole po svim šablonima i policije, a možda čak i vojske, imaćemo veliko nepoverenje od naroda prema ovim institucijama. A boga mi, narod već uveliko nema poverenje prema policiji. A to je pre svega veoma, veoma opasno. E sada, s obzirom da se svašta dešava na ovim našim prostorima, možda je i ovo pouka za neke organe da preduzmu rigorozne mere kako bi zaštitili građane. Jer neretko, znači oni koji su plaćeni da štite živote građana i njihovu imovinu, oni se odmetnu i postanu zapravo najkrvoločniji razbojnici. Evo, u ovom slučaju čovek je za svoje pare od 5000 eura kupio sopstvenu smrt ne samo za sebe, nego i za svog najboljeg druga, čija je plata mnogo veća u Švajcarskoj nego ovaj dug. Prosto da čovek ne poveruje. Eto, ne znam šta više reći, nego da se nadam da se ovako nešto neće dešavati bar tako često u našoj zemlji, a ni u regionu. I sa nadom da će tako biti, ja vas pozdravljam do sledeće epizode Zločina i senke.